Pozdrav, dragi moji, dobar vam dan. Bože, gde ću, šta ću pre? Vi ste na kanalu Bakine kuhinje, dobrodošli. Danas idemo s jednim brzim receptom. Biće to krompir. Krompir ćemo napraviti sa kobasicama. Znači, jedan fin krompir. Ovo sam pravila, ovaj recept, mislim da ima 7 godina. Ovoga puta će to biti sa mladim krompirićima. Znači, mladi krompirići. Očistite fino, ako imate malo više, vi stavite rukavice, hoće ruke da pocrne od kad se čisti krompir. I secite ga ovako na kolutove. Ja ovdje spremam za mene i za deku, uz jednu supicu, to će nama biti super ručak. Tepsiju u kojoj ćete spremati, podložite ili stavite neki pek papir. Evo, ovdje su mi kobasice. Da vidimo prvo krompir šta ćemo staviti. U krompir stavite malo luka. Malo luka, imate sada ovog mladoga. To dodajte, zatim dodajte malo, ako volite miris i romu, ruzmarina. Mi ga volimo i imam tu jednu veliku u saksi, jedan veliki ruzmarin tu na terasi. Tako, može malo mlevenog bibera ukoliko želite. Znači, malo mlevenog bibera. I ovdje imam sad začina. To je začin za krompir i za povrće. Sve to imate da kupite u kojekakvim radnjama. Pa sam eto pronašla. I dodaću malo ove paprike. Ona baš jurno. Evo ga kari. Vidim da mi nešto mi fali. Bez njega ništa. To i ima još jedna stvar koja ide uz krompir, što se kaže, baš legne, a to je beli luk. Njega volimo strašno i tu se sad doda ulje. Nećemo mnogo jer će nam kobasice će nam otpustiti. I sad to sve fino izmešamo, pogledajte sad kako smo dobili to fantastičan jedan sastav. Krompir će biti samo tako, govorit će 10 jezika. Ovi moji naočari stalno mi pate, osjetim to. Najbrži ručak što postoji, zaista samo kad god idete u radnju, pogledajte malo okolo, pogledajte te začine kakve ima, zašto sve služe, pa uvijek toga nakupujte. Ja imam ovdje jednu čitavu malu prodavnicu po ovim visećim delovima. To smo sastavili i to ćemo jednostavno sad istresti u našu tepsiju. Opa! Ovaj luk stavite dole, imajte da vam viri, odnosno ja ću vam izgoreti. On samo da ukus. Renu uključite odmah na 220 stepeni. Tako. Idemo sad kobasice. Kiki udara glavom neku igračku. Kobasice, obične kobasice koje nađete, ali ih malo ovako posecite. Yeah.
tako. Sipat ćemo sad malo vode u ovo što smo spremali. Sad to može se staviti folija otisku i za jedno 20 minuta, pa da onda odklopite dok ove kobasice puste svoje sokove i svoju masnoću. A posle toga otklopite pa začepite. Idemo redno na 220 stepeni za čas, to jedno 45 minuta. Evo, dragi moji, to je naš ručak današnji. Kobaje sa krompirom i začinima. Oh. Jedna lepa supica i slatko ćete se naručkati. Mi vas pozivamo sa kanala, čujemo se sutra ponovo sa novom nekom idejom. Ovo je znači nešto najprostije što može da bude. Još je ovak. Predobar, predobar. Ljubim vas. Hvala na druženju. Čekajte nas sutra ponovo sa novim receptom i nekom novom idejom. A dotle, pratite bakine recepte. Kad svratite, pogledajte od početka do kraja. Pošaljite lajkić ako vam se recept sviđa. I priključite se kanalu. Subscribe. Prihvatite. Znači, sve ovo što baka postavlja, što baka priča, da vam se sviđa, znači, i zato se prijavite i budite deo velike zajednice. To je sve za danas. Ljubimo vas.